Porodica je stub svakog društva. Kada je ona zdrava i jaka, sve ostalo stoji na snažnim nogama. Kako onda u ovo vreme, a posebno kada se uzme u obzir masakra u školi Vladimir Ribnikar, sačuvati porodicu? Kako da se taj temelj našeg društva ne okruni? Šta treba da uradimo da se ponovo okrenemo jedan drugome i da se pomažemo? O tome danas razgovaram sa mojim gostom, sveštenikom Srpske pravoslavne crkve, Predragom Popovićem. Dobro jutro, pomaže Bog oče. Bog pomogu. Ja bih voljela možda na početku da se osvrnemo na transparent koji je bio istaknut sinoć na utakmici između Partizana i Real Madrida, gde je pisalo udaljavanje od tradicije, vere, porodice, uvek ostavlja tragične posledice. Da. Pa vidite, prioritet i Boga i čoveka je očuvanje života, samog po sebi. A da bi život mogao da opstane, ne može da opstane sam od sebe, potrebno mu je mesto gde će on da uzrasta. A to jeste porodica. Jer već godinama, ne samo ja, nego svi mi upozoravamo da je blagostanje porodice narušeno. Ona je osnovni stup svakog društva. I svi mi nekako kada razgovaramo među sobom, uvek to vidimo, shvatimo, da mi u recimo jednom gradu kao što je Velika Plana na 30 venčanja imamo 120 razvoda brakova. I to je statistika od pre ne znam koliko godina. Da su deca depresivna svuda u svetu, deca koje su simbol radosti i one najveće lepote, mi vidimo da su depresivne. Šta možemo da očekujemo? Nama su crkve, hramovi prazni, kladionice i kafići puni. Šta našu decu danas vaspitava? Onda vidimo roditelje koji su preopterećeni nekim materijalizmom. Verovatno je to neki ostatak kompleksa iz neke doba sankcija. Eto, sad ću ja svom detetu da omogućim, pošto ja to nisam mimo. A u stvari, deci to uopšte nije potrebno. Deci je potrebno zagrljaj. Kako ste vi doživjeli sve ove događaje u proteklih nekoliko dana, u protekla dva dana zapravo? Pa, iskreno, ja kad sam bio sam u parohiji, svetio sam vodicu za svetog Georgija, koga sutra proslavljamo. I kad sam to čuo, bilo mi izuzetno teško i tragično. Otišao sam kući i porodicu, krenuo sam posle u parohiju da tešim ljude. Odmah sam zvao direktora škole u moje parohije da vidim kakva su deca, jer ja tamo često odem i van svih dešavanja i održim predavanje deci, razgovaram o raznim stvarima. Uključeni ste u Centar za socijalni rad, dosta pomažete? Jesam, ja sam u upravnom odboru Centra za socijalni rad u Velikoj Plani i zaista se trudimo da ne uzimamo decu, kako to drugi misle, nego da deci dajemo ono što im je potrebno, to je porodica, to je pažnja. Pazite, ja sam veronauku predavao dugi niz godina, nikada nisam imao probleme ni sa jednim detetom. A deca su mi dolazila i pijana i drogirana na čas. Šta ste radili? Pazite, dođe vam dete i vi sad, škole su postale obrazovne ustanove, a ne vaspitačke. Mi ne vaspitamo decu uopšte. Kada bismo samo uzeli 30 minuta za obrazovanje, a 15 minuta za vaspitanje i za razgovor sa decom, mi ne bi imali probleme. Recimo, dođe dete, jesi naučio, nisi, sedi jedan. A da smo malo porazgovarali s tim detom, videli bi da to dete se suočava sa alkoholisanim stanjem oca, koji je tu noć tu kod njih, da on više ne zna gde se nalazi. I šta možemo da očekujemo od dece i roditelja koji bez Boga idu, bez porodice idu? Ovo je svima, izvinite, sedi jedan. Svima nama. Oprostite, ali kada kažete za decu, da sad mi je potpuno otišla misla, molim samo kolege iz Ježi da kažu kolegama u backstage-u da se stišaju, pošto čujemo ih konstantno. Kako da u svetlu svih dešavanja mi sačuvamo porodicu? Šta da uradimo? Je li kasno za nas? Nije kasno, ali ja sam sinoć baš izbacio... Je li imamo pravo mi na neki popravnik kad vi kažete ovo je za sve nas, sedi jedan? Kako da popravimo to? Postoji uvek. Ja sam sinoć izbacio i rekao sam, ja se bojim da pomislim da je ovo što se desilo bilo potrebno da promenimo ono što moramo, ali se takođe uzdrhtimo straha kad pomislim da nam možda ni to nije dovoljno. Ja sam juče bila puna crkva ljudi koji su došli iz raznih krajeva i onda smo pričali o rečima utehe, govoreći ljudi, mi smo o ovome pričali godinama, ne može se bez Boga vaspitati dete. Dete, čovek kada ima Boga, on ima mir, on je pozvan tu da oprosti. Kada ga neko maltretira, on će da oprosti. Kada napravi neko zlo, on će da se pokaje. Znači, mi postajemo bolji ljudi. Mi kad to uzmemo deci i kada deci damo telefon i kažemo, izvoli,
idi u svet, nemamo šifru od dečijeg telefona, ne znamo šta dete radi. Prva moja pomisao, pitali ste malo pre, bilo je da ovo neka sekta uradila. Ja sam mislio da ovo neki satanistički ritual i mnogo, svima bi bilo lakše da je tako. Da. Jer bi uzeli policiju, uhvatili bi tu sektu i rešili problem. Ne, ovo nije, onda smo mislili da je izolovani slučaj. Ajde, imamo jedno dete koje je poremećeno, poremećena je porodica, poremećen odnos, ajde, naći ćemo zašto je tu uzrok. Onda danas smo svedoci da to nije izolovani slučaj. Deca idu po školi sa plastičnim pištoljima od jutros, pokazuju ovako jedni drugima. Fan page ovog dečaka je dostigao pola miliona lajkova. Pazite, sad roditelji treba da uzmu pod hitno telefone i da pregledaju da nije su njihova deca lajkovala. Ja sam juče ili prekjuče seo sa svojom decom, naravno pogasio svetlo, mi to veoma često radimo u kući i razgovaramo o svim dešavanjima. Oni meni svašta kažu. Oni kažu i kada su zapostavljeni od drugara, recimo sin kaže imam problema, deca beže od mene, oni puše, ja ne pušim. Kako da se suočim sa tim, kako sa ovim. Pokušavamo da... Šta vi kažete svom detetu kada vam to kaže? Šta da kažu roditelji svoje deci kada im dođu sa takvom pričom? Kada kažu mi nismo prihvaćeni jer mi ne pušimo, jer ne pijemo, jer se ne drogiramo, jer nemamo lošu ocenu iz vladanja, ne možemo se uklopimo jer nismo bezobrazni, jer smo pristojni, jer ne govorimo ružne reči, jer ne idemo na neka mesta na koja idu ta deca, jer se ne bijemo. Šta reći takvom detetu? To je tek poseban problem dece koje imaju pravi uzor roditelja i onda roditelji kažu ti budi drugačiji i ti dođeš u školu, imaš problem. I onda deca idu iz odeljenja u odeljenje, iz škole u školu, taj problem je svuda isti. Recimo Kina što se tiče TikToka, ona je najbolji sadržaj zadržala za sebe, a ostalo sve onako smeće bacila u svet. Ona ne shvata da je to bumerang koji će se vratiti. Ja mojoj deci hrabrim ih da izdrže. Zamislite kad vi imate dete koje je sad moj sin treći razred osnovne škole, on se boji, on kaže, ja vidim njemu u očima. Ja njemu kažem, sine, ne boj se. Bog je tu, Bog će nas čuvati i štititi. Ali evo sad imamo primjer. Osmoro dece, divno vaspitane, i pijanisti, i fantastično. I jedno dete koje je okončalo njihove živote. Znači, više ne mogu ja da vaspitavam samo moje dete. Ja sam odgovoran za vaspitanje vašeg deteta. I tog deteta koje ima problem. Ne možemo više reći, ovaj je nemiran, znate, mi njemu ne možemo ništa. Kako ne možemo ništa? Pa zar smo toliko nemoćni? I tekako možemo. Ako mene pitate, mi bi sada trebali da se ozbiljno, ali ozbiljno pozabavimo vaspitanjem dece, da uključimo crkvu. Naš patrijarh stalno govori o tome. Označuje veronauke. Pa sveštenici su dostupni. Zovite sveštenika, ja idem u svoju školu. Pozovite sveštenika koji je nadležan za tu školu, neka dođe, neka deci održi predavanje. Veroučitelj isto. Hramovi postoje da dosegnu mir, da se pomolimo za duše, ali mi smo svedoci, ovo je sad trenutno eskalacija velika. Ali ovo će za par nedelja proći i nikome ništa. Ne smemo to dozvoliti. Ne smemo dozvoliti da ovo samo budu reči gde će i gosti, ja sam sad došao da popunim neko vreme vaše ovde u studiju. Ne sme to da bude tako. Ja se nudim na raspolaganje svim ustanovama i prosvetnim i vaspitnim, ne samo ja, nego i svi sveštenici i po blagoslovu patrijarha naših episkopa, da pomognemo da nađemo rešenje i idealno, znači krenut ćemo u škole, držat ćemo predavanja. Ja sam već zakazao 19. po blagoslovu vladike Davida u Kruševcu, 19. ovog meseca, u Kruševcu imamo predavanje o nekoj drogi koja je došla sa pripadnicima MUP-a, dakle to predavanje u nekoj drogi koja je došla iz inostranstva, sa koje nema zabeležen slučaj skidanja. Moramo decu da upozoravam konstantno, moramo da se bavimo roditeljima. Roditelji nisu, niko decu nije naučio kako se koriste društvene mreže. Niko. Ja ću vam ispričati jedan slučaj. Moja velika greška i moje veliko kajanje i moja odgovornost u svemu ovome leži u tome što sam se zbog prevelikih pritisaka ljudi koji ne podržavaju misionarenje preko interneta, koji se izruguju, pa ti govore digitalni pop, pa youtuber i tako dalje, moj tim je molio mesecima da otvorim nalog na TikToku. I ja zbog toga sve odlažem. I pre neku nedelju ja prelomim i kažem u redu. Kad već imam taj stream na YouTube-u, a taj stream recimo na YouTube-u u tom trenutku je najgledaniji na Balkanu i jedan od najjačih u Evropi. Bude 20.000 ljudi koji online posmatra to što vi govorite. I ja sam uzeo moj telefon, stavio i uključio, pustio da to ide na TikToku. Na TikToku prva reakcija dece bila je vidi šta će ovaj pop ovde, još nam popovi fale i tako dalje. I posle nekog vremena komentari se menjaju. Posle prvog uključenja 3.000 dece je zapratilo
Posle drugog uključenja 5000 dece zapratilo. Mi smo, draga moja, obavezni da budemo tamo gde su nam deca. Mi smo decu pustili svuda, mi ih ne kontrolišemo, roditelji jure za novcem, zauzeti su i u dobrim delima, nema kada stignu, ali naveče kada dođete kući roditelji, to ja vas molim, ostavite, ugasite te telefone, ugasite televizor, sedite sa decom i razgovarajte o svemu ovom. Ja sam siguran da mi iz ovoga možemo izaći kao pobednici, samo mi je krivo što te rupe krpimo telima dece. Oče, evo, kada već pričamo o tim društvenim mrežama, često ljudi kažu krive su društvene mreže, vi ste našli put. Svuda gde su deca, tu ste i vi. Svakome se obraćate, ako su deca na TikToku, neka i roditelji budu na TikToku. Ili neka zabrane TikTok, neka ne budu ni deca, ni oni. To ne možemo više. Mi smo prešli, kada smo pričali o tome da su te mreže štetne, mi smo pričali. Sad je već gotovo, proces je završen, ne postoji dete, čovek da nema društvenu mrežu. Pa kad ima majka Instagram, zašto da nema dete? Moja deca nemaju. Ja sam zamolio moju decu da mi pomognu u toj misiji. I moja deca su napravili svoj YouTube kanal i bave se jednim lepim primerom detinjstva kakvog smo mi imali. Znači, roditelji šta treba da rade? Oni treba deci da zaprate kanale koje deca treba da slušaju. Da uđu, kada deca spavaju u sobu, da pogledaju telefon, da pogledaju pretragu. Verujte mi da je taj otac u tih 30 dana, koliko je dete planiralo da izvrši to što je završio, ušao u sobu kod dete, tamo bi video spisak. Da je ušao u pretragu, a inspektori siguran sam da će da se šokiraju kad vide šta je to dete pretraživalo. Znači, roditelji mora da budu obrazovani. Ali ja imam masu primjera gde roditelji nemaju šifru telefona deteta. Pozovemo dve devojčice se potuku, mi pozovemo majke da razgovaraju, njih dve se potuku, majke se potuku. Jasno. Ovo zlo moramo zajedno da pobedimo, da promenimo sebe, ne zbog političkih partija, nego zbog dece, zbog njihovih roditelja, zbog baka i deka. Nije nam potrebno oružje, potrebna su nam živa, a ne mrtva deca. To je između ostalog ono što je, čini mi se, najviše privuklo pažnje, osim ovih mera koje je predsednik takođe predstavio. Predsednik je predložio vraćanje smrtne kazne. Vi ste na to reagovali dok smo ga slušali. Hoćete li da prokomentarišete to? Znate kako, predsednik kao i administracija država, ona je donela niz mera koji su bili za očekivanje. Možda sam negde očekivao možda i malo radikalnije mere, ali što se tiče same države, ona je donela mere koje ona može da donese. Međutim, nije problem oružje. Uzeće neko kamen, uzeće nož iz fioke. Problem je svest naroda. Pazite, moji dedovi su bili lovci kod nas u kući, uvek je stojala puška okačena na zid. Znalo se da stoje patroni, da je neko pomislio da to uzme, to nije moglo da se dogodi. Znači, nama je potrebna promena svesti. Kako to da učini moć? Pa to, veoma ozbiljno. Predsednik je naveo ko sve treba da pomogne, i psiholozi i ovo ono. Mora da računa i na nas, na crkvu. Da stojimo tu na raspolaganju, pa ako postoji neki stub moralnosti u državi, bez obzira na iskušenja koje se i mi suočavamo, to je onda Srpska pravoslavna crkva. Amerika jeste zaista predvodnik u broju ubistava i tako dalje. To je jedan dokaz, jedan izuzetno dobar pokazatelj nama, Srbima, kako izgleda država bez Boga. I kako ćemo mi da završemo i kako će to sve ići. Mi ćemo se malo suočavati sa takvim stvarima ako nešto ne promenimo. Znate li vi koliko dece u ovome trenutku razmišlja sada o ubistvu ili samoubistvu? Van ovog svega. Znači, mi smo se sad sjatili, pa smo se malo uspaničili, pa sad ne znamo šta ćemo, pa se bojimo za našu decu. Znate koliko je malo potrebno da se pokaže pravo lice nacije. Eto, vidite, nije moralo ni ovoliko. Dok smo slušali obraćanje predsednika Aleksandra Vučića, vi ste rekli korisno bi bilo kada bi se uvelo vanredno stanje bar jedan dan mesečno kako bi se porodica u tom vikendu okupila, kako bi bila zajedno, kako bi se zbližili. Ja sam vas pitala zašto je potrebno vanredno stanje da se porodica okupi i da provede vikend zajedno na selu kod babe ili dede ili bilo gde. Vi ste pitali da li to možemo sami da uradimo, ja sam rekao nažalost ne. Vidite, mi smo upali jednu mašinu trčanja za novcem, za parama, za slavom, za ne znam ja, tako nevažnim i nebitnim stvarima.
da decu smo zaboravili, mi se nismo posvetili deci. To je problem. Ovo je problem zbog toga. Kada budu psiholozi razgovarali sa jednim i drugim, vidjet ćete da je problem u tome. Da je neko prišao da zagrli to dete i da je taj otišao na pecanje sa tatom ili ne znam ja, na tenis ili na fudbal, dete bi sasvim drugačije bilo. Znači, kada bi država uvela jedan vikend, poslednji vikend u mesecu, da bude vanrednost, policijski čas, kao za vreme korone. Evo, ja sam pričao sa ljudima koji su, mi smo uživali, pogotovo u selu, za vreme tog policijskog časa. Porodice bi bile zajedno jedni sa drugima. Posle nekog vremena, ljudi bi jedva čekali taj vikend. Zamislite sada, evo, petak je i vi imate petak večer, subotu, nedelju sa vašom porodicom. Odmah biste vidjeli možda da kupite negde neku u selu kuću od vašeg dede da sredite imanje, pa da dođete sa vašim prijateljima, pa ceo vikend da tu provedete. Ali tužno što mi očekujemo da nas država natera da tako postupimo, što sami ne možemo to da uradimo. Nažalost mora. Eto, vidite, ljudi se igraju, što kaže predsednik, igraju se, oni dojavljuju razne gluposti i sve to, prave cirkus od svega toga. Nama je sada potreban mir, nama je potrebno da roditelji shvate da, eto, ja jutros nisam poslao decu u školu, jer kad sam video situaciju, potpuno sam bio sposoban da sam rasudim da decu ne treba dodatno stavljati pod stres. Znači, deca mi nisu išli u školu, rekao sam, deco, spavajte duže, danas ne idete u školu. Deco su vratili iz škole i roditelji su poslali svoju decu u školu, ne razmišljajući ni malo o ovoj situaciji. Dakle, nama je potrebno da decu lišimo stresa, da ovaj vikend sada provedemo sa svojom decom, da odemo do nekog manastira lepog, dao Bog, imamo manastire, crkve, prirodu prelepu, da odemo na pecanje, da odemo drafting tarom, da odemo bilo gde na bilo koje mesto, da provedemo malo vreme sa decom. Deca će to znati da vrate i onda ćemo samim tim već krenuti da menjamo svest. A ove sve mere koje su donešene, mislim, dobro je, hvala Bogu, ajde, treba biti veća kontrola. A kako ćemo kontrolisati internet? Kako ćemo kontrolisati razni šund i kič na televiziji? A znamo čega sve ima i koji su danas uzori omladini. Mi smo im to dali. Mi smo otprilike tu nekih istih godina, znamo da smo imali opstanak Branka Kockicu, Zoteku, muzički tobogan. Da je bilo, a šta smo mi danas dali deci? Recimo, deca koji su youtuberi, mi pričamo protiv njih, mi gledamo kako da ih skinemo. Umjesto da vidimo jednog dečaka koji ima milion pratioca od dece i da ga zovemo na razgovor, da kažemo, sine, evo, mi ćemo da radimo sa tobom, da ti malo modifikuješ to, da prestaneš, eto, da psuješ, da budeš malo bolji. I mi već imamo milion dece na koje on već ima influence neki, uticaj, koji će da se menjaju zajedno s njim. Zbog toga mi, oče, pozivamo vas da radite sa nama i sa svom decom, s obzirom na to da prvu prati mlada publika. Mi bismo voljeli petkom da nam budete redovan gost voditelj i da zajedno osmislimo jednu rubriku koja će biti posvećena svim našim građanima, svim pravoslavnim vernicima, pa i onima koji to nisu. Mi ćemo pričati o raznim korisnim stvarima, o svemu onome što muči savremenog čoveka. Biće mi čast. Ali pričat ćemo još o tome. Ono što me takođe još zanima pred kraj vašeg gostovanja, vi ste rekli da vam je juče crkva bila puna, da su dolazili ljudi sa raznim brigama i pitanjima. Šta su oni pitali i šta ste im vi govorili? Rekli ste da ste imali za svakog reči utehe. Pa koje su to reči utehe? Šta se može reći našim gledaocima, svima onima, a svima je u ovom trenutku potrebna uteha? Vidite, ja sam išao, dosta dece sam se hranio kao sveštenik, iako sam molio Boga da me taj krst mimoiđe, ali ne može čovek da ponese krst svog naroda ako ga ne razume u potpunosti. Prošlo je, u stvari pre, eto, dve nedelje, čuli ste, bilo je u svim novinama, televizija, onaj dečko 17 godina, Aleksandar, što je poginuo kod Smederevske Palanke, to je iz moje parohije. I sad ja znam, tamo su bili deca iz njegovog kluba, noseći dresove, lopte i škole. I ne ide mi se tamo. Jer znam šta me čeka. Čekaju me roditelji neutešni koji će me gledati, očekivati neku utehu. A ja ne mogu da ne odem jer sam im ja jedina uteha. Teško tim roditeljima ako sam im ja uteha. I onda odem tamo i kažem im, Hristos vaskrse. Jer jeste teško, jeste mučno i jesu ova deca stradala. I jeste taj dečko uhapšen, ali mi možemo sve to da promenimo. Mi moramo da pokažemo zrelost. Mi moramo da razgovaramo sa tim dečkom.
taj dečko je, to je izuzetna šansa što je on živ. I jedan i drugi, što su uhvaćeni živi, što možemo da razgovaramo sa njima. A da ne, treba napraviti primjer od njih svim ostalima kako prolaze ti koji to rade, treba da svakako, to su potpunosti slažem. I to najradikalnije moguće. Ali trebamo razgovarati s njima, trebamo njih dovesti do pokajanja. A roditeljima da kažemo da se posvete ostalo je deci kojim Gospod dao i da će jednoga dana videti svoju decu. To je jedino što možemo, jer ovo je samo jedna škola i jedna lekcija, ovaj život u kojima svako od nas pokazuje svoje pravo lice. To je sve. I neka to bude naša poruka za kraj vašeg gostovanja. Hvala vam što ste bili naš gost.